treća. 62, 52, je ugodilo naše. Dobar, dobar. Ajde, odi, uđi u halu, jebi ga, nema sad dobro trati karta, ništa. Sad kasno, da ti stigneš od ovog. Sa kolegom? Može, ajde. Sama publika. Gledam samo da je navijan. Nema je razbiju, ko da? Da se slabo navija. Čoka, 13 razbiju. Thank you.
treba jedan za protene i da ima, da ima, da ima vođa navijača.
sada daju dva, to je 16 suku. Šum! Ovako, nemoj da ih ložiš. Nemoj da ložiš. Ajde, ložiš koji ti.